Eto, toliko o robotima, bar kada je jutarnji program danas u pitanju, a mi ćemo malo pričati o turizmu, turističkoj ponudi. Rekao sam u najavi da ćemo imati gosta sa kojima ćemo o tome razgovarati. Rade Anjić, Alfa i Omega... Rade Marić, Alfa i Omega filme agencije, turističke agencije Nacional. Evo, malo pre smo Rade zajedno pogledali izveštaj sa pijace Valjevske i vi ste mi rekli kako kada je turistička ponuda Valje u pitanju, kada vama dolaze turisti u naš grad, vi ih, ako se desi da je utorak ili petak, ili može biti nedelja, deo teh ponuda jeste i Valjevska pijaca, jako mi je zanimljivo to. Naravno, i sve goste ili sve grupe koje smo dovodili u naš kraj i u Valjevo, obavezno smo ih vodili na pijacu, jer pijaca je jedan prostor za opuštanje pre svega, da se vidite sa prijateljima, da probate ono što se nudi i naravno na kraju i da kupite. Stvarno to ulazi u turističku ponudu našeg grada, koja je sigurno bogata i razlikuje se odnosno na druge gradove. Tako da jednostavno pijaca predstavlja uvek dobar motiv za posetu bilo naših građana, Valjevaca, bilo gostiju sa strane. Evo, ja sam bio pre nekoliko godina u Zrenjaninu i prvo što sam, nakon što sam bio tamo na nekom prijemu u gradskoj kući, odmah iza je pijaca Zrenjaninska i tamo sam se oduševio. Bio sam tamo, ostao sam, ništa me drugo ne interesovalo, ba zbog tog šareniša i tako nekih lepih i neobičnih stvari. Zašto su kada dođu ljudi sa strane, šta traže? Duvan, čvarke, sir, kajmak, šta, zašto su najviše zainteresovani? Valjevo, pre svega, na jednom malom prostoru dosta toga može da ponudi i Valjevo i valjevski kraj. I onaj naš slogan, u Valjevo valja doći, odgovara čitavoj toj jednoj ponudi. Sam grad je stvarno vrlo sređen i vrlo primamljiv za turiste, počeo od spomenika naših, od centralnog gradskog jezgra koje je bit zona, pešačka zona, zatim reka Gradac predstavlja čitavu jednu ponudu za sebe, staro selo Petnica, koja šta sve ima u Petnici, mi to znamo, ali kad nabrojimo samo od istraživačke stanice, Petničke crkve, Veštačkog jezera, Sportsko-rekreacionog centra, Donje Gornje Peće... I da ne idemo dalje. To ni jedno selo u Srbiji nema takvu ponudu. Evo, kad ste pomenuli fabriku vode, ja sam zato pomešao Rade Janjića i vas. Rade je direktor fabrike vode. Tako je. Kulturno prostor i istorijske celine Brankovina, Valjevska sela, Valjevski manastiri, svakoga dana u Valjevske manastire hrle poklonici. Ta duhovna transverzala Lerić je najatraktivnija i najizazovnija u čitavoj Srbiji. Da. Valjevci znaju šta imaju u svom gradu, ali su pretpostavljeni zainteresovani da putuju negde dalje. Polako kreće sezona. Šta se trenutno nudi? Mislim da su već polako se razmišlja, pretpostavljam i o uskršnjim praznicima, razmišlja se o prvomajskim praznicima. Kakve su pogodnosti? Kakvi, da li su aranžmani u odnosu na prošlu godinu nešto skuplji, jeftiniji, povoljniji su na negde na jednakom nivou kao 2016. godine. Imali nekih novih novina? Šta sad turisti traže? Šta očekuju od turističkih agencija? Znate šta, prvo naši sugrađani imaju potrebe za odmorom. Bilo da je odmor kroz putovanje, bilo je da je odmor kroz letovanje, jer nam slede ti letnji meseci. I da napomenu, ove godine se očekuje velika toplota i dosta povoljan... To je meteorolozi koji su najavili vrelo leto, idu vama baš upravo na ruku. Mi pratimo te vremenske prognoze upravo da bi se dobro organizovali. Znači, jednostavno, odmor je potreba. Kada se radi sada o uskršnjim praznicima, prvomajskim praznicima, to su periodi lepih meseci kada svi rado putuju. Evropski gradovi su uvek izazovni, da spominjemo Budimpešta, Beč, Venecija, Trst, Rim, Prag, Bratislava je takođe vrlo atraktivna. Pariz je nešto dalje, ali je on najposećenija turistička destinacija Evrope, znači o njemu je suvišno nešto drugo reći. Kada je leto u pitanju, rekli smo da je to potreba, rekli smo da skoro nema porodice koja bar nekog od svojih članova mlađih ne pošalje negde na odmor ili idu kompletne porodice. Obično se dešava da mlađi pošalju starije, to ne. To ne, samo stariji mlađi, ali mlađi starije, to nema ni izuzetaka.
Grčka svih ovih godina, 50% turista iz Srbije ide u Grčku, ona nama jednostavno prija. Dobri su putevi do Grčke, u Grčkoj nema šta da nije dobro. Veliki izbor hotela, apartmana, vila, studija. Zatim dobro more, kristalno čisto, tišina, mir, obilje zelenila, to je ono što svima za taj odmor odgovara i zato sva ona popularna letovališta, ne znam, Sarti, Pevko Korihanioti, Asprov Alta, Stavros, Leptokarija, Paralija, Olympic Beach, sve je to vrlo poznato našim sugrađanima i oni svake godine ima jedna grupa koja uvek ide na isto mesto, jer tamo se već osjeća kao domaći, svoj na svome, a imaju oni koji upravo žele da svake godine promene. Tako da sada, naravno, mogućnosti interneta dozvoljavaju da svi totalno se dobro pripreme i onda dođu u agenciju samo da realizuju ono što su već unapred odabrali. Da vam predajem geografiju, da vam postavim pitanje. Grčka, dobili biste peticu baš što se mene tiče, ne znam kako ste bili sa geografijom u srednjoj školi, ali hajte malo da popričamo, rekoh, cene, da li još uvek važe popusti predsezonski, šta, kako, kakav je odnos cena, da li je realno ili nominalno smanjeno nešto ili povećane cene u odnosu na prošlu godinu? Taj nivo cena je isti. Naravno, izražene su u eurima, odnosno u dinarskoj protivvrednosti, ali je realno to ista ta cena. Hoteli koji su ulagali, oni su podigli, ulagali u kvalitet, ulagali u sadržaj hotela, oni su to neznatno podigli, tu neku cenu. Međutim, vile, apartmani, studije, ono što najveći broj naših sugrađana koristi, to je ostalo na istom nivou. Taj nivo je? Taj nivo je iz prethodnih godina, od pre dve i tri godine. Koja cena, recimo? Cene u maju se kreću od 39 eura, da bi najviši period sezone bili oko 300-320 eura. Pričamo o zakupu studija, apartmana, dvokreveti, trokreveti. To je taj neki nivo cena, znači majske od 39, da bi oko 300 eura to bilo u periodu sezone, jul-avgust. Hajte malo popričamo o tih 39 eura. Šta tih 30 eura podrazumeju? Koliko dana, šta, kako? Na dnevnom nivou pretpostavljam, je li tako? Prevoz, šta, kako? Sada ću vam reći. Kada organizatori putovanja zakupljuju kapacitet u Grčkoj, konkretno u vilama, to što smo spomenuli da naši Srbi najviše to koriste, studije, apartmani, zakupljuju se na period od 120, čak do 150 dana. Znači, za čitav period leta. Organizatori raspolažu tim kapacitetom. Oni imaju interes da u maju daju kapacitet za 10 eura. Bolje da daju za 10 eura nego da im ostane prazan. Znači, kad nadodaju na tu cenu još cenu prevoza, onda to za svih 10 noći bude vrednost 39 eura. I prevoz... Za svih 10 noći? Za svih 10 noći. Upravo zato što imaju kapacitet i što treba bilo koliko da zaradi. Onda se ta cena, naravno, kako se bliži, povećava. I dođe do 10 puta, recimo, nešto manje. I dođe do 10 i više puta da bude veća cena. Ali eto, svi oni koji nisu vezani za jul, avgust, koji nemaju decu u školi, treba da koriste ovaj period maja, početak juna, kad su te cene vrlo povoljne, i onaj period posezone, također su cene nešto više, ali su naravno popularne, septembar mesec koji je odličan, uvek je dobro vreme. Samo su kraći, kažu, kraći su dani, pa kraći je dan, pa zbog toga jedino možda je to neka prepreka. Ali su cene povoljne. Bio sam i u oktobru sam bio na letovanju, pa je bilo mnogo lepo, toplo more, neću da otkrivam destinacije. Ali evo, ajde da računamo da nismo paradajz turisti i da odemo za 39, ajde da kažemo 40 eura, prevoz, zakup apartmana u neko lepo mesto pored mora, svakako u Grčkoj. Koliko bi sada meni trebalo novca, ili ajde meni, ili da ne kažem da idemo sad na celu porodicu, koliko bi posebi recimo trebalo novca da se čovjek ne steže, da ne bude paradajz turista, ajde da se lepo provede tih nekih 7 dana i da kaže imam recimo 300, 400, 500, 200, 100 eura u džepu i
Znate kako naši... Da ne kupimo suvenire i poklone. Turisti, bez poklona. Hrana, vrlo su informisani, znači, naši turisti. Ono što je jeftinije u Grčkoj, oni to ne nosi iz Srbije. Ono što je dole skuplje, kod nas jeftinije, to se nosi. Nose se čitave one friz torbe. Vozači autobusa, prosto te velike torbe ne mogu ni da podignu, po dvojica dižu koliko se nosi hrane dole. Zakup je samo se odnosi na smeštaj, a hrana je dodatni trošak. Znači, tačno naši sugrađani znaju šta treba odavde da se ponese, a šta dole dokupljuju. Znači, ne oskudevaju ni o čem, i odavde se, kažem, čitave kuhinje dole prenose i nose. I barovi, hrane, tako je sam. I barovi, naravno, i piće. Tako da, eto, to je to snalaženje, ali sigurno za jednu porodicu tročlanu da je to negde oko 300 eura najminimalnije u ove cene od predsezone da mogu da prođu, to je stvarno najniži iznos. Najniže moguće, tako. Najniže moguće i tako. Hajde mi malo da ostavimo Grke, neka se oni pripremaju sami za sezonu. Mene zanima koliko su li zainteresovani da, recimo, znam da idu uz put, pa svrate, spavaju na nekoj destinaciji u Makedoniji, pre svega pored jezera, ali traže ljudi, traže recimo Makedoniju. Oksijsko jezero je prelepo i tamo su zaista jako, jako povoljne cene. Bar za naš džep daš jeftino. Naravno. Ima li zainteresovani? Ima jedna publika, imaju ljudi koji kad odlaze u Grčkoj pa koriste jedno noćenje u odlasku, prespavaju. To je tako, to znam. U Makedoniji ili u povratku, ako se ide na neke dalje destinacije, onda im je to vrlo usputno i ujedno malo osete te čari tih jezera, ne samo Ohridsko, nego i Prespansko. I Dorijansko. Dorijansko. Sva jezera su odlična, naravno Ohridsko kao najveće i najčistije. Makedonija ima svoju ponudu, oni, Srbi, su rado viđeni gosti u Makedoniji. Ove godine imamo jedan bojazan, dole nije situacija dobra, čak su prognoze da može da bude i lošija nego ovog trenutka, tako da se svi strahujemo i plašimo, jer bi onda taj put i pravac koji nam je najbliži i najbolji morao biti preko Bugarske, ali nadamo se da neće doći, naravno da će razum prevladati. Kad ste ponudili Bugarsku, kakva je interesovanje recimo za Bugarsku, za Crnomore, Zlatni Pjasci, već kako se zovu te plaže? Bugarska ima sjajnje. Sjajnu ponudu, u svakom pogledu Bugarska nama odgovara, dosta mladih ide u Bugarsku, Sunče Breg je najduža obala, najveći broj hotela, prosto nema nešto da poželite, a da to nema u ponudi Sunčevog Brega u Bugarskoj, Nesebar kao stari grad, zaštićeni grad je sjajan, a nešto dalje, znači ovo je regija Burgas, a nešto dalje su Zlati Pjasci, Albena, tu idu ovi turisti iz severnih država, Norveška, Švedska, za njih je tamo nije hladno, za njih je to toplo i oni pre svega odlaze tamo, a u ovoj regiji odlaze turisti iz Srbije. Hajde malo da popričamo i o nekim aranžmanima koji su malo skuplji. Znam da je posljednjih godina zaista postalo i video sam čak na neke oglase, reklame, neke flajere, gde ne izgleda baš to tako skupo odlazak na neka krstarenja, na kruzere i tako. Ima li takve ponude uopšte? Ne što se tiče samo vaše agencije, već agencije drugih koje u Valjevu existiraju. Ma da, ponuda je uvek sjajna, krstarenja rekama, morima, sve varijante su moguće. Ja sam nedavno bio na promociji jednog kruzera koji ima 4.500 putnika i koji ima 2.000 posade, znači na jednom kruzeru 6.500 ljudi. Na tom brodu, to je čitav grad, sve imate, ništa ne možete da poželite, a da to vam se ne pruži kao usluga na brodu. Čak i morska bolest. Ne, tu se ne osjeća. Poručujem na tim velikim kruzerima, to je sve tiho i prijatno i za odmor. Kažem vam, jedna velika ponuda. Dosta mladih iz Valjeva radi na brodovima, na kruzerima. Tako da, eto, to je deo sigurno ponude.
Ja uvek, ako me neko naravno konsultuje i pita, ja mu kažem, dobro je da proverite da li vam se isplati dete studij apartmane ili za nešto malo višu cenu ostvarujete istu uslugu u hotelu. Znači, mi ili naši sugrađani se ponekad malo zalete, pa samo cena, ali treba, naravno, cena je tu možda i odlučujuća, ali za kvalitet treba odrediti pravu cenu. Zato ima veliki broj hotela koji su vrlo pristojni, koji imaju sjajnu uslugu, a oni koštaju malo više nego ovo. Znači, treba tu polako, znači, fino odmeriti. Znači, finu kalkulaciju. Tako je. E, dobro. Pre nego što vas pitam o vaučerima, i to ćemo razgovarati, hajte ovako najiskrenije, pošto ste zaista obišli mnoge destinacije i prirodom, pre svega prirodom vašeg posla. Gde biste vi sada otišli za neke, pa da kažemo, prosječne pare i gde bi vama najviše odgovaralo da odete sada na letovanje? Pa, lično, kada je u pitanju... Ne budem pričati sad o Kubi i tako, to je jasna stvar. Ne. To bi smo svi želeli. Ja čak imam svoje destinacije u Crnoj Gori i tu sam najveći broj godina proveo i tu mi je sasvim prijalo. Da ne spominjem da Egipat je jedna moćna destinacija i naravno milioni gostiju dolaze da posete Egipat i oni koji nisu bili, ja bih uvek najradije im preporučio Egipat i da se odmore i da osete čari Crvenog mora i da odu do platoa Gize i da vide te čuvene piramide i da vide Sfingu i da krstare Nilom i da idu na Rajsko ostrvo, safari tura. Znači, sve to može u sklopu letovanja. Znači, i da ovo obiđu kao putovanje, upoznavanje sa vrednostima i da se odmore. Koje to red veličine, recimo? U periodu van sezone, sve to sa transferima, sa čarter linijom, avionskom, odlaskom, Hurgada, Sharm el-Sheikh, znači najpopularnija letovališta, u predsezoni se to kreće oko 350 eura, a onda u sezoni 500, 700, 900 u zavisnosti od izbora hotela, ali u van sezoni vi imate za 350 eura avioprevoz, transfer, 10 noći boravak u hotelima, usluga polupansiona i naravno na tu cenu se nadodaju ovi izleti o kojima smo pričali, jer biti u Egiptu ne otići da se vidi 24-milionski Kairo, njihov glavni grad i plato Gize, onda to nema smisla, ali zato kažem, ko nije se odlučio za neku dalju destinaciju, Egipat je prava stvar. Ja bih prvo otišao neko od tih mesta u Egiptu i tražio bih njihovu pijacu, kao što dolaze, da vidi kako je ta pijaca, šta nude, kako se začine. To vredi pogledati. E, hajde malo da popričamo o vaučerima, oni važe naravno za domaće destinacije. Počeli su pre 3 godine i rekao bih, hajde da upotrebim malo kolokvijalni izraz, za sto prilično primilo u narodu. Kako da ne. Odlična odluka vlade. Ministarstvo je uložilo tu napor da to bude vrlo jednostavno oko dobijanja samih ta procedura. Na poštanskim šalterima se dobiju ti papiri koji se overe, onda se rezerviše hotel, dobijete tu fakturu, 5000 svaki vaučer je oslobođeno od te fakture, ali ako idu supružniki iz dvoje njih odraslih iz porodice, onda je to 10000. Složit ćete se da je to ipak jedan popust koji treba koristiti. Dosta njih kao pa ne mogu da čekam na šalteru pošte, ali to je vrlo jednostavno, se dobija i sve veći broj ljudi koristi. Znači, stvarno se primilo u Srbiji i svi hoteli su se prijavili, svi, većina hotela su na listi koji koriste vaučeri, koji su priznati od strane ministarstva. Znači, tako da jednostavno gde god poželite možete iskoristiti tu povoljnost i kažem, prošle godine sva sredstva koja su bila planirana su iskorišćena. Znači, evo, u maju za 39 eura u Grčku, poslije toga malo na planinu, na domaći teren i eto, odličnog letovanja. Tako možete se kaže, ili odličnog provoda, eto. Da ne kažemo letovanje, leto je malo kasnije, jeli? Ko ima tog slobodnog vremena, dobro mu je da dva puta koristi ovaj odmor za vreme letnjih meseci, taj period pre sezone i post sezone, to je po najbolje. Dobro.
još jedno pitanje za kraj. Da li su već na neki način počeli ljudi da se interesuju? Da li već kreće taj posao? Kako da ne. Najveći popusti su bili u okviru Međunarodnog sajma turizma koji je bio u Beogradu u februarnom mesecu. Još traju određeni popusti, trajaće delom i u aprilu mesecu, ali eto, savet je što pre pokrenuti u agenciju, opredeliti se šta ove godine planirate, izabrati nešto od mnoštva ponuda stvarno dosta kvalitetnih, tako da naći ćete rešenje za vaš odmor. Evo, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu. Ja sam našao rešenje za jednu dobru priču, bar kada je turizam u pitanju i kada ste vi moj sagovornik, onda tu nema nekih problema.